trebaš mi ti, kao suvoj zemlji kiše i još više, najviše. Kada odu svi, da si tu pored mene, da stane vreme i traje za uvek. Sve su ove noći provedene u samoći, od kad meni nisi tu. Veliko more, tuga mi je usred sore, kad loše krene, nisi tu. Sve su ove noći provedene u samoći, od kad meni nisi tu. Veliko more, tuga mi je usred zore, kad loše krene, nisi tu. I sam da ostanem, kao ptica u letu, na ovom svetu ne bi bolelo, ko što boli tren, kada nisam kraj tebe zaveden tvojim osmehom. Sve su ove noći provedene u samoći, od kad meni nisi tu. Posle 20 godina dugačke karijere, profesionalne dugačke karijere, Marko Nikolić sa novim albumom, novom pesmom koju smo upravo čuli. Dakle, Dođi da te volim, uz ovu numeru koju smo upravo čuli, još 10 pesama, da kažemo, nežnih nota. Tako je. Kako tako to? Dobro jutro, Marko. Dobro jutro. Vam. Hvala vam za ovaj ovakav uvod, a sa druge strane, evo da krenemo i od toga, od ovog novog albuma, pa kako to da toliko godina prođe, a opet znamo da ste potpisnik raznih nekih pop pesama, narodnih pesama, a tek sada dolazimo do ovog albuma? Pa, generalno smatram da se u životu stvari dešavaju kada treba da se dese i smatram da je sad došlo neko vreme da sam dovoljno sazreo i kao autor i kao izvođač, kao pevač, da upravo iznesem ovakav jedan album. Kao što ste rekli, ima na njemu 10 predivnih pesama koje govore uglavnom o ljubavi. I eto, to je uglavnom, ljubav mi je generalno pokretač i u komponovanju i u nastajanju svih ovih pesama. Da, pored, na primer, tih tekstova koje ste radili vi ranije, pored tekstova koje ste sami pisali za vaše pesme, tu ima nekih potpisa i od strane Marine Tucaković, je li tako? Tako je, sarađivao sam sa Marinom Tucaković 2007. godine na jednom predivnom festivalu. Peo sam jednu lepu baladu koja se sada u novom aranžmanu nalazi na ovom albumu. I pored Marine tu se pojavljuje i Bilja Spasić, Sale Milošević Mare i Nada Bučević, koja je napisala i tu naslovnu numeru Dođi da te volim. Da, evo, okupili ste i neke muzičare iz nekih drugih gradova i zemalja koje nisu zapravo odavde. Tako je. Generalno ja volim da povežem puno nekih zajedničkih energija u jedan projekat, jer onda smatram da to dobije na težini, tako da sam i na ovom albumu pozvao puno dragih kolega širom sveta koji su učestvovali. Jeste se lomili kog će žanra biti muzika, s obzirom na to da znamo da ste podjednako dobri i u narodnom, u narodnoj muzici, u pop muzici, da odlično radite vaš posao, pa koliko je bilo, je li bilo kolebanja? Pa nije bilo kolebanja, tako, zato što je pop muzika generalno to ko sam zapravo ja, to je moj senzibilitet negde, ali drago mi je da uopšte imam iskustva u svim tim nekim žanrovima i smatram to samo kao svoj veliki plus, kao svoju veliku prednost. S obzirom da sam diplomirao na Jazz Akademiji u Gracu, poznata mi je ta vrsta muzike, tako da, eto,
što se tiče žanrova, poznati su mi svi, ali ovo je negde nešto gde sam ja svoj na svome. Da, evo, znači 20 godina vam je trebalo da se odlučite na to, da dođete, da uopšte izbacite ovaj album. Koliko vam je trebalo da ga uradite? Jesu li to možda pesme koje su vam negde oduvek bile, koje ste za svih ovih 20 godina onako ljubomorno čuvali za sebe i čekali trenutak kada će doći na red? Tako je. Ima jedno par pesama koje su napisane pre recimo 20-ak godina i stajale su negde, čekale svoje vreme. A na početku uopšte nije bila vizija, album kao vizija. Krenuo sam sa par singlova i onda, eto, album sam radio ukupno možda par godina. Polako i studiozno. I eto, kao što kažem, smatram da je sad pravo vreme da izađe i da ga ovako ljudi čuju. U ovim nekim sferama vas ljudi jako dugo poznaju. Međutim, vi ste svoju karijeru u muzici započeli mnogo ranije. Tako je, još kao klinac sa svojom sestrom Majom nastupali smo na puno nekih dečjih festivala, bili jako uspešni u tome, širom stare Jugoslavije, osvajali puno nagrada i eto, od malena sam na Bini i taj uopšte festivalski oblik i pristup muzici mi je jako poznat. Da. Evo da kažemo, da napomenemo, ste komponovali muziku za dokumentarni film o kraljevskoj porodici u dvorcu Vaduz u Lihtenštajnu, je li tako? Tako je, na to sam recimo ovako najponosniji, tu sam baš uživao jako dok sam radio, inače sam radio dosta nekih dokumentarnih filmova, muziku za njih i tako u tom nekom periodu kada nisam bio aktivan kao pevač. Da, kako je do toga došlo uopšte? Spontano, kada ste u tom poslu, onda dobio sam poziv od mog prijatelja iz Minhena koji je dobio od njih poziv da radi montažu, videomontažu i trebala mi je muzika. Predložili su mene i eto, hvala Bogu, od nekog užeg izbora izabrali su mene. E sad kad je izašao album, jel možemo da očekujemo da će biti možda nekog solo koncerta ili nečega? Sada je fokus na promocijama. U Beogradu je sledeća nedelja promocija, onda u oktobru u Zagrebu, u novembru Skoplje, Sarajevo u decembru. Dakle, opletećete malo i region. Tako, malo region, da predstavim svoje pesme, da se predstavim publici, a planiram od proleća neke solističke koncerte, ali to ćemo tek vidjeti. Fokus mi je sad na ovome što predstoji. Jeste dobili neke prve reakcije na muziku? Jesam, kako ne. Album je izašao generalno početkom jula, tako da već imam dobar feedback uopšte od publike i od ljudi iz posla. Tako da mi je drago da pesme nalaze svoj put do slušalca i eto. Eto, odlično. Onda čekamo te koncerte da ih najavite. Hvala. Pratit ćemo naravno kako je to sve prošlo i u regionu. I hvala mnogo što ste ovog jutra i izvodili vašu pesmu. I samo da podsjetimo, dakle, album Dođe da te volim. Dakle, to će moći ljudi da preslušaju, pretpostavljam, uskoro i na ovim platformama. Tako, već je na svim platformama digitalnim. Hvala mnogo, Marko, što ste bili ovog jutra sa nama. Dakle, Marko Nikolić nam je predstavio svoju muziku, ali naravno, tek će moći da vam predstavi sve ostale pesme koje je spremio.